prijatelji pčelari, stigli smo u Brestovac. Po matici kod drugara. Sad ćemo i njega da sačekamo, on je malo zadržao se na pčelinjaku, ali doći će uskoro. A evo i domaćina. Da. Poštovanje. Ništa manje. Ćao. Bravo. Mi se znamo. To se ne prodaje, prijatelju. Brate, šta ova debelo guza radi ovdje? A? Šta ova debelo guza radi ovdje? A, to ti Uskrs. Ovo ti stvarno velike matice. Ti ne valju? Pa da mi ne valju, ja ne bi došao, jevi. Odlične matice. To je od onih matičnjaka što si gledao. Da nije ni mogao da bude manja. To ti je to. Sad sam gledao ove matice i ostale za mene što je ostalo. Znači sve ti otprilike ovo kao što je kod tebe. Dobro. I lepo je oplodnja, ima dosta hrane, ima dosta buba i to je spadno okej. Ove godine znam da je bilo loše vreme, znači da je bilo svuda u cijeloj Srbiji. Kad si imao prilike da počneš da radiš matice? Otprilike negde početak juna, sredina juna. Otprilike je krenula prva tura matica jer jednostavno nije bilo svrhe po onoj kiši da se radi bilo šta. Bilo je generalno dosta pčela, moralo se vodi računa oko rojevog nagona jer nije bilo paše, vrlo malo hrane, puno buba, tako da je tu bio problem, ali generalno nije bi imalo svrhe da se radi pre tog vremena. Što je u tom periodu glavni deo moje košnice bio u Paraćinu na paši Bagremovi koja je propala totalno od vremena i nije bilo svrsishodno da se radi bilo šta nešto da se odvaja značajnije. Čak i ovde, iako sam ostavio najbolje košnice za priplod, što se kaže, nisam uspio ništa da radim. A kaži mi, ti si selio prema Paraćinu, jesi bio si? Svake godine. I to je bilo ono kao... Svake godine selim u Svojnovo, otprilike to ide negde 4. maja. Kreće taj prvi bagrer na koji selim. Traje, boga mi, 12 do 14 dana tamo. I izašle su paše, definitivno. Ova godina nije bila tako. Bila je teška godina, jednostavno nije bilo prosek i možda neki bio po košnici 6, 7, 8 kg meda. Bagremov. Neki nisu imali ni toliko. Tamo se vadi prosek 23-25 kg na prvu pašu. S obzirom da moje pčele koje odavde su u kašnjenju nekih 20 dana. Zbog visine, zbog razlike, zbog klime. Tako je, zbog same prirode koje stiže kasnije ovde i jednostavno tura do 2 pčela imamo uvek manje nego ljudi koji su iz tog kraja i to je malo problem oko spremanja pčela. Ali i sa takvom pripremom bude preko 20 kg u suštini. Kad bi se uzeo neki prosek od 5 godina, bude preko 20 kg. Pretpostavljam, pošto sad je akcenat na maticama, da tu genetika igra veoma bitnu ulogu, tako? A bez dobre matice ništa. Kako do te uspešne genetike? Nije kupljena, nije uvežena, znam da nije. Nije. Kako? Nije ništa uvezeno, nije kupljeno, ne znači da u nekom periodu možda neće da se desi nešto. Ako bude to bilo adekvatno što može da se uveze. Pa u suštini šta se radilo, kao i svaki početnik, kupiš prve rojeve od nekog koji ti je blizu i tako dalje, onda vidiš, ova matica se ponaša ovako, onako, podiš kod nekog drugog pčelinjak pa vidiš kako se tamo dešavaju, onda kad dođeš na neki broj košnica, vidiš šta je kvalitetna matica, kako ona lepo zaleže, kako lepo raspoređuje leglo, hranu, med, polen, imaš one koje su čistije, ima one koje su prljavije, ima neke koje su mirnije, koje su ljuće i tako dalje. U suštini imao sam jednu prekretnicu kad sam već bio na nekih 50 košnica gde sam imao strašno ljute pčele
One su bile izuzetno dobre, bile su izuzetno dobre što se tiče meda, dobro što se tiče propolisa, ali su bile nevjerojatno ljute tako da nije moglo se radi s njima. Ja sam to te godine bukvalno skoro sve zamenio. Od svog mentora iz Kruševca sam uzeo nešto matica, nešto sam uzeo sa druge strane. To je bila ta prva godina, nakon toga sam već krenuo da radim neke svoje selekcije. Krenuo sam da razvojavam ozbiljnije i da pravim svoje selekcije matica, ubacivao sam svežu krv. Uglavnom sam gledao da to budu slične karakteristike terena i uslova, prirodnih uslova kako i ja držim pčele. I to je dalo za sad neke rezultate. U suštini, sve što sam uzivao novih matica, izolovao sam košnice, te 2, 3, 5, koliko je bilo u tom trenutku, izolovao sam daleko od svojih pčela, tako da u slučaju da to nije bilo adekvatno ili shodno mojim potrebama koje sam imao trenutno, da sam to mogu da uništim jednostavno. A da ne napravim neku štetu u pčelinjak, znači da ne navučem nešto što nije adekvatno kod mene u pčelinjak. Imam ovde određene uslove da u okolini nema nešto mnogo pčelara, čak u krugu nekom u 3 km ne znam da nema 5 košnica oko mene, tako da mi je lako da koliko toliko utičem na tu genetiku i što se tiče trutovske linije, jer ostavljam adekvatan broj košnica gde se stavljaju ramovi za izvlačenje trutovskog legla, tako da bi imao dovoljan broj kvalitetnih trutova kad je u suštini bagremova paša na ovom terenu, kad su najbolji prirodni uslovi i to jednostavno daje rezultate. Plus, prilikom zaleganja matice, i tu vršim kontrolu, sve ono što mi ne deluje upravo na oko, na matice treba da izgleda, to se uništava, sve što je žuto, to se uništava, sve što ne raspoređuje lepo leglo, to se uništava na licu mesta. Pitanje sad, znači na samom početku, jer vršiš selekciju veličine matičnika kad kreneš? Mislim da... Sve što je nepravilno i što je manje, to su stranje. Da. Znači, jednostavno to su stranjuje, vidi si po ovim maticama da si dobio, to su stranjuje zato što ne radim neku komercijalnu proizvodnju toga, radim to za svoje potrebe i neko prijatelj sve na vreme. Hvala. Znači, to se radi za moje potrebe i to je tek deo na čemu ćemo da radimo. Jedan od sumljene pčele, kažem ti, radao sam osnova neka, mi je od tog mentora i oni su nešto radili, on ima, ajde kažem, svoje linije, čovjek pčelari 50 nešto godina. Njegova neka filozofija da su pčele sa Peštara, taj potez dole, da zbog prirode same, jer tamo u suštini nemaju bagromu pašu, nemaju plitkih cetova, sve su duboki cetovi, da su razvile duži jezik. I njegova filozofija da te linije jesu ljuće, jesu sitne matice, jesu tamnije, ali su mnogo mednije. Mnogo mednije, on je radio neku svoju selekciju tu, ubacivao razne pčele i on je došao do toga da ima izuzetno mede pčele, izuzetno mirne pčele. Sad on radi malo drugačiju proizvodnju, tako da njegove matice u suštini ne traju duže od godinu dana. Godinu do 2 uvrh glave. Moje matice traju po 3 godine, bez problema. Znači, zato što ja to radim na drugačiji način, sa mnogo više hrane, drugačije se jednostavno Nećemo sve radi, da ne ulazim u detalje. Drugačije se radi i onda su matice trajnije, jednostavno duže traju, bez obzira na svo prskanje i sve što im radimo, što se tiče varole, ali su trajnije definitivno, mogu jedno 3 godine da i drže bez problema. Si razmišljao recimo da, ne sad, u nekoj narednoj godini malo uđeš u komercijalu, da ponudiš tržištu matice? Pa u nekim narednim godinama da. Nemam sad adekvatne uslove da mogu da se bavim s tim nešto ozbiljnije. Ovo je i dalje za lične potrebe. Drugo, zavisi dosta i od godine do godine. Ovo je meni, ajde da kažem, hobi više nego što je nešto drugo, tako da za sad smo na nivou hobija. Iz hobija uvijek može da sad smo na nivou hobija i ima se planova, definitivno. Nadam se da ću do godine moći da povećam turnus za nekih 40 komada, ako bude sve u redu. Zamislio sam kako bi trebalo ti opladnjaci da izgledaju, da to bude u skladu sa svim ono što je potrebno jednoj mladoj matici da se izvede i da se oplodi i da da svoj neki početak. Pa ćemo vidjeti, vreme će da pokaže kako će se to vidjeti. Ok. Kada ovako lepezuju krilima, to je znak da nemaju maticu.
Pa ću ja sada da dodam ovde jednu maticu. Jel te? I da propratim ponašanje pčela. Da vidimo da li će da napadnu maticu u kutiji ili će da je prihvate, da je osete. Vidi kako ih ona zove. Wow. Izgleda da matica ima jake feromone i da je dobro testirana. Nisam ni sumnjao, zato sam i uzeo matice ove godine od njega. Ima jake feromone i da je testirana na velikim okvirima ili većem broju okvira. Zato što ona očigledno već duže vremena zaleže i pošto je jutros uzeta, ima mali prekid u leglu, to će biti veoma brzo, odmah nakon puštanja ona će da krene sa zaleganjem i sve će biti super, ali je jako bitno da se vidi ovaj deo ovde, znači kako ona privlači pčelu sebi, lučeći upravo taj feromon koji kontroliše društvo. Dobra matica. Apsolutno ne sumnjam da će biti ovde, sve će biti u redu, nema ovde problema. Okej. Idemo dalje.